Miris roštilja, pečenja, odjeci muzike, različitih žanrova, društvo i dobra atmosfera uobičajena je slika svakog 1. maja na paraćinskom izletištu Grza. Ove godine, zbog loših vremenskih prilika, broj sugrađana kao i žitelja okolnih gradova je znatno manji. Ipak, ima i onih koji su došli ranije kako bi zauzeli mesto. Pa mi smo iz Potočca, došli smo juče ujutru, bilo malo kišajito, morali smo ranije da stavimo ovi najloni i to. Dolazimo iz Potočca i došli smo juče popodne ovde, ali bilo loše vreme, malo kiše, tako da se nadamo da će danas da bude pretežno ono, lepo. Iz Drenovca, sinoć smo došli po predveče. Evo upravo pečemo prase i još treba neki drugari sada da dođu. Dolazim iz Ćuprije i ovo mi je prvi put. Kiša i vetar nisu uticali na raspoloženje ljubitelja prirode koji su uz muziku, šalu i meze pripremali ručak. Pitali smo ih šta to pripremaju i kako će provesti dan. Lepo je ovde, će da pravimo roštilj, će da uživamo ovde. Slikat ćemo se, razgledati i pečiti roštilj. Volimo ovo mesto, ali sad i nije nešto zbog ovakvog vremena. Imamo roštilj, imamo salatu, tako to, imamo piće od alkohol. Sve pomalo šetat ćemo, vazit ćemo se. Zoran Božnić, vlasnik ugostiteljskog objekta na Grzi, kaže da je posećenost dosta manja u odnosu na prethodne godine. Vremenski uslovi su jednostavno u zadnjih 15 godina nikad nije bilo gore i hladnije. Vrlo je malo ljudi došlo na izlet. Jedna godina, znači jedan 1. maj koji zaista samo zbog vremenskih uslova nije dočarao svoju čar i nadamo se da će popodne ljudi porodično doći na izlet, ali sa ovakvim vremenom i ovom kišom nade su male. Grza, koja se nalazi 17 km od Paraćina, prepoznatljiva je po izuzetnoj prirodi, čistom vazduhu i raznovrsnom biljnom i životinskom svetu. Nedavno je organizovana i prva sremušijada na Grzi. Ovakva okupljenja imaju za cilj da upoznavanjem sa lepotama Grze ukažu na neophodnost njenog očuvanja.